Jeste Raja, Imal Belaja, Arman 2003 ovdje i danas ću snimat sa Tarik 2003 ili Tarik Gaming. Danas snimamo zajedno po prvi put, ne znamo ćete li ga baš čuti. Tebe. I narode, ja koliko sam čekao Tarika, ubio sam pauka. Tarik, evo ti hrani. Evo ti hrana, pojedi. Znaš kaj si to stvarno pojeo? Ja gledam. Ja te gledam iz blizine. Aj ti ubijaj ovce, treba mi krevet. Treba nam krevet. A ja ne znam što ostane, ja sam navikao na multiplayer da ostavim ove šećerne trske drugima. A pošto igramo single player, nema ostavljanja. Uj, Tarik sad će noć, a ja umirem od gladi. Pa skonta rezultate. Ne može. Jedinu komandu smijemo koristiti je teleport. Jedina. 6 za oba dvojicu. Nada treba ovu, ako umrem ovo mora biti. Da nam ostanu stvari u inventaru, pošto znam da će mene Tarko biti više puta u ovoj emisiji. Nemam blage. Narode, Tarik je izdajica. A ga vidite uživo, ne vjerujte mu. Ti ćeš napraviti, ja neću. Vidim te, nije mi lozalo čanko, ali to opet vidim. Tarik, pitat ćeš sad ma jedno pitanje kad ja objavim svoj video. Znam ja koje ćeš ti mene pitanje pitat. Narode za ovo, vidi. Pipup. Kad vidiš video, skontat ćeš koje pitanje. Eno creepera. Tarik, gdje je krevet, jebim. Eto ispred tebi radni sto pravi krevet. A Šabana Šaulića ni krevet ne zna da napravi. Oj, daj meni jedan krevet, bogat. Neću spavam tu. Mrš. Ja spavam tamo. Ma nisam ja spavao konj. Ja imam 0, et koji sam majstor. Što? Zato sam ubiješ? Otrov da nije slučajno. Da te ne puca skeleton. Evo skeletona ba. Pazi ga ispod... Crko je skeleton. O, evo svinja. Eno ender... Uj, vidio sam endermana tamo. Narode, editovat ću vam pa ću vam staviti na... Ne znam nija gdje. Kako se zove... Stavit ću vam da ga vidite. Koliko će ovaj video trajat? Znaš sam da nešto kažem, oba dvojica ćemo snimati. Pa. Čestitamo. Ajde ja malo tražim rude. Narode, nemojte mu reći, ali ja ga ne slušam. Ne čujem, dobar je, ne čujem. Stavit ću vam Tarkov link u deskripciji ako nećete da gledate ga.
pošto znam njega niko neće gledat. To svak zna. Eto, Ernad Gay. A vidi. Gdje ti kopaš? Gdje je ovaj kopunja? Gdje je ova kopačka? A ne dajem se teleportovat, našao sam ja 100 maraka. Sačkaj, treba radni 100 za život je potreban. Sačka, kako se ti zoniš? Alo, imam kameni kramp, nemoj me nervirat. Je pijem. Njoj, bože. Jedno. Pa, ak se ne sjećaš udaranja prije početka epizode. Sad mi je pun glad, majmune. Jebe, gdje je ugljen kad ti treba? O, evo ugljena! A hoći ti dat... Evo ti kamena. Evo... 15 dosta. Okidoki možeš pojesti smoki. Jo ga ukru. A čovjeka sam uzma stvar. Mo neće ovdje biti baza, ovdje sam tražim rude. A šta ja kopam s kamenim krampom, bolje da iskoristim ovaj drveni na ugljen. Imam 3, kušta. Oj. Pa, hoćeš da ti dam 100 maraka, ali uživo. Oj. Jel to noć, bogat? A šta mi rušiš, bakaj? Jel to koristiš cheat? Vića taj tvoj video koristiš li cheat? Jer ako koristiš... Pa doći na vrata i pjevač ringe ringe raja. A ništa to ba. I... Imamo, ne znam koliko sam ja, sad znam da imam ja 21 ugljen. Ovo da smo sretni koji na mom prvom survivalu. Oj, sad gdje si ti bio, boga pitaj. Evo, ovo željezo ne treba nam. Ne, evo ga ovdje ne treba nam. Koliko su? 54. Jesam ga zeznuo. Je. Gdje ovo, gdje ti kopaš Kinez? Smir Kinez, alo. Ujebijem ti Kinez. Pa ja, šta si ti mislio? Da ćemo ga tražiti gdje ima, pa ti nisi normalan. Nisi ti normalan, ba moramo još koliko blokova? 33 bloka da iskopamo. Evo ga, evo željeza. Ajde, nemoj ti meni vjerovat, nemoj. Sam, jebam, moj željez. Nemoj lagat ja. Svi su vidjeli i znaju da sam ja. Allaham, poslije ove epizode idem PvP false. Da se ne možemo PvP-at. Ajde, ja malo na površinu.
Gdje ti je radni sto? Što su ti vamo kineski kop? Uj, Tark, napravi sebi sad nešto što ti nikad neš skontaš, šta je? Uj, Tark, našao sam nešto zanimljivo. Bundeva. Bundeva se lomije sa sjekrom, nis znao. Ja čak nuriš! Ujebim ti sve, još jedan udarac, ja sam mrtav. Allaha mi, poslije ove, znači svega, isključujem PvP. Ako zaboravim da isključim PvP, sjetit ću se. Evo ti si ovdje kop mrčini. Uj, ovdje ima 100 dijamanata. Što je ovo? Tarik, imaš li stik, štapova, štapića? Imaš li mačeva, mačića? To je ga meni, ja sam bolji u PvP-u nek ti. Ti! 5 glupca sa krampom ak treba. Aj ti traži željezo, ja ću traži željezo. Tarik, 50 zombija, jako su 2, aj pravim u eurima. U željezo. Oj, Tarik, ti sva sreću, ja zblokirao. A ćao zombi kinezi. Ja vojan sam zombi. Aj mogu njega ubiti. Čovjek kinez, mogu ubiti kineza. Tarik, kaj koliko imam željeza? Ja, 6, eptigon. Uj, skeleton! Moj vječni neprijatelj. Imam one svinjetnje što sam ti dao. Evo tebi, ja ću neko crknu. U, ja ga ubio krampom, ja majstor. Evo ti, ja ću onako sad umrijeti. Eto ti ga tu, kinez. U, šta je ovo, nešto sam profuru. U, creepera 2 sam profuru. Ako su on dobri, ja sam čak bors. Aj ti tam, Tark. Ja, od gore. Ne! Ja, pola srca. Znači, nek me puhne, ja sam mrtav. O, evo, željeza. O, ja crkvu. Ti me ubio. Ja sve piše dole u chat ko me ubio. Sačka željezo. Zaslužio sam prno. Pickaxe. O, eto, ja imam 8 želje. Znači, bao. Ne, ja imam samo drve. Nemam ni drveni. Možda to palim krampu. Tark, ako ti slobodno umri, neće cajtem dropat. Evo ti ovo. A, neš kramp, dobro. Evo, skeleton! Uj, ba! Creeperu pukni, ubij sve! Ajde više pukni. Uj, što skeleton ubi creeper. Bravo, tak, čestitam. Čestitam. Zamalo da preživiš noć. Pa ti si imao mač. Da sam ja imao mač. Teleportuju se konj. A konja? A konja od Tarika? O, ja ću umrijet ovdje. Mene je napalo oko 2-3 skeletona, a ja se borim s pickaxom. Oj, pickaxe u glavu, pickaxe u glavu. Mali zombi. Babo, gdje je majka? Tarik, rezragička. Uj, Tarik,
Kad sam sad umro, vidio sam iron. Neđe je ovako ovda. Oj, ne znam je... Neđe je ovdje. Oj, neđe je iron u blizu. Gdje? Gdje je ovaj Kinez? Evo ga ovdje. Dobro, samo da ja napravim novi kramp. Gdje radiš tu? A Kineza od djeteta. Oj, sad imam još jedan kramp. Daj mi željezo, željezo, željezo. Ajde, hajde, evo zombija iza meni. Znači imam 11 željeza. On tebe je ganjao, ja i mogu ovako kupit. Sad i ti možeš upti jer mene gledaju. Bravo. Koliko imaš kostiju? Imaš li bow? Nemam, ali imam 8 Tark. Sačkaj samo da vidim. Oj, imao mi još do dijamanata. Tark, sačkaj, sačkaj. Imam ti poklon života. Tu imam 11 tijela. Eto sad kad naletiš na kripu, skeletona ili zombu. Tark! Dođi vam. Sačkaj, daj kaj njemu jaj. Op, skočim tu. Ja parkour majstor. Hop, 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 hop. Ne ima šta dole. Ima željezo. To, željezo! Ajde, mene ne treba. Koliko ti ima željeza, Tark? Evo ga znam. Jes glup, evo željezo ti fulio. Znači kaj ima ovako neđe u čošku, ma ne. Boš to, može biti moje. Ja samo ne znam koliko mi snijam. Znam se da mi taj završio video sat vremena. Željezo. Željezom po glavi, željezom po glavi. Dar koliko ima željeza, sam rec. Ja 18. Uvijek za jedan viši. Dođi gospođo Creeper. Što me udaraš? Nećemo valjda Creeper udarit onom njegovom nogom kineskom. A jebijem ti, Tark. Odbacio me 1,5 srce. Idemo Enderman. U eno lavi. Sad kad se izlavam u lavi, pa bit ću lava man. Tark, dolaz vamo, znači čošak, nema ništa. Ništa tamo nema, džabe ideš. Ovo što bi nam sad poslužio Night Vision Potion. Tarik! Još malo smo na visini gdje se nađu dijamanti. Narod, ovo je Tarkova prva epizoda sa Frapsom. Novim programom za snimanje. Na početku sam rekao da je prva epizoda sa mnom. I zavisi koliko će mi biti raspoložen da snimamo. Hoćemo biti puno ili puno više. Tark ima dole dijamanat, pošto se na visini gdje se nađu dijamante. Ima 20 i to plus ovo 20, 31. Aha. A koliko 20 i? Pa možemo napraviti mi... Ali neću ovu epizod, ne valja. Ne valja prva epizoda. Lop. Tark, krevet spavaj.
Marko me da... Ne, hajde. Skrevet, spavaj. Ehetke. Ja spavao ovaj skeleton pored mene i gleda me kako spava. Pametan čovjek. On vidit će to u videu. Ali Tark, ti se najviše čuje kad vidiš ovo. Šta imam ja na Minecraft. Da vidiš kakav mi je pogled na Minecraft. Pa ti da tjerane hrane. Ma hoću. Evo sve trčim pa me nešto zapinje za nogu, vidiš. Neki me cuko drži za nogu, ne mogu ništa uraditi. Ali stazi se da u cijeli neću. Pa zato i ovaj nije, zato sam ja izašao na površinu. Ja, dužem ovo sve malo i ode. Kad ako ću mogu još malo kopati. Onda to i onda kad odlučimo da napravimo bazu, završit ćemo video. Zato što ja volim da napravim bazu ili kad ne snimam ili u drugoj, na početku epizode. Tark, vidi na šta ovo izgleda. Evo trski, znači ima se trznim. Treba nam ovaj kaktus. Sačka sam sekund da ja nešto ovdje isčačkam čačkalice. Vruća stvar. Tark, stav željezo se kuha. Hajde mi da ubijamo svinje dok se to željezo kuha. Hoćemo ja kod tebe staviti ovo željezo? Ma stavi ba zajedno, inako ćemo igrat zajedno. 54 željeza, jara. Pa možemo napraviti oklop, krampe i mač. Oba dvome. Jarku jednom strijelom. Još što se tebi svi... Nadak nije znao, Tark se najviše sviđa oružje bow. A tripao. Oj, što je ova svinja bila debela, dala mi 3 svinjetne. Marko, idem doma te cijelo noći kup. Mogu. Ali ako si fulio. Jesam fulio. A neće. Jel to creepera pucaš? Ne, pa me pucam s njim. A nema više nijedni strijem. A sad će ti sad one. Evo, koliko si strijela potrošio. Koliko ti... Jo, nek smeta na Skype ak me nazove, ali aha mi ima da poludim. Tada znaš koliko si puta fulio? 7. Tark napravi željezo, bogat. Sačko, daj meni malo željezo. A ja sam napravio oba dvoma evo ti mač. Znaš šta mi se učinilo? Da je onaj kaktus bio creeper. Evo ti malo hrane, evo ti ovo, daj mi mač u ruku. Dobro sam za početak, jara. Pa prva epizoda, a možemo da napravimo oklop. I napravit ćemo oklop. Pa mogli smo kada malo još prvo početno raditi. Pa... Sad ću sam da zapišem koordinate odavdje. -410. Joj, tak tvoje ime mi smijeta, Max. Tako. 69. Valja mi sve. 381. Tako. Ne zanima me, hajde da idemo. Tark, ako nije znao, mi nismo sami, snimamo. Čuj, snimam ski. Evo ti malo ovoga. Neću toga. Neće da će peo sređeni da. Pun mi je. Boga. Hačka, treba malo pijeska za prozore. Iako će nam biti baza, mora imat prozore. Da gled... Kuću, jara, ne napravi pa šta ću. Ti prav kuz, ja ću bazu. Nekad sam ja konto. Da se ubijemo. Nije da napravimo kuću. Uvijek me nazove ovaj na Skype što priča sa mnom, ali aha, mi ima da poludim. Jer ja sam lud kad poludim. Narde, sam da vas pitam jedno pitanje.
Hoćemo li ja i Tarik snimat modovano preživljavanje? Poslije ovog. Što? Ja si glup, ti ovdje džabe istrošio ugljen. Koliko si dao? 7. Sad kaj chestplate se pravi. A što me nervira na Skype kad me neko smijeti? Njam, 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 njam. O, kako izgledaš nekako čudno s tim oklopom, sa chestplate-om. Isto ono da sam mogu koji gore i kapi i sve. No, ajmo malo. O, evo svinje! Naughty svinja. Oj, Tarik, ovdje je apokalipsa svinja. Gdje? Vamo. Iza one tamo planine, kad mi se nisu loadovali čankovi, milion, znači plus milion. Minus 100. Gdje sam udara samo došlo? Pa ti tek sad skonto. Jedino ako skočiš onda si, ako bude critical hit. Oh, somebody made a boom boom. Bruce Lee. Kaj ti imaš ako mjese? Mes, znači 0,0. Aj pogod koliko je. Pogledaj. 14. Pogledaj. 13. Imaš još koliko. 100 miliona, 932 miliona. Jel bio zblizu? Znači, kog si imao svinja? Eko, gdje svinja? Rekao bi oko 20 nešto. Nije. Narde predajem, sajde, reci mi. 33. Abem, ne globi. Evo, boga mi 34. Joj, Narde, sljedeću epizodu. Znači šta, Narde? Dok se ovo kuha. Gdje sad? O-o. Tarik, znaš što se skonto? Daj, znaš što se skonto? Sve što pričam kod tebe čuje se sad vamo. Kod meni. 1, 2, 3. Naughty sandwich. Tarik, šta god radio, nemoj se sad teleportovat do meni. Pa ja pravim boss tek sad. Malo ću napraviti dok se ovo ono, znaš, kuha, bak ja, ko čeka da kuha se, ono. Zato služi Better Furnaces mod. Ima li tamo radni sto? Ja, super. A ne znaš koji je Better Furnaces mod? Ma onaj što daje zlatna peć tu. Znači, dijamantska najbolje. Nije. Extreme Furnace, najbolje peć. Oj, nek ti se osjeću. Gledaj. Ja Marko, ja sam samo budio. Znači gočoj. I sad će Tarik na kraju videa kaže da imam pozdrave Aldinu Čardakli. Pa neću, nema. Zdravo. Pa makar bilo zadnje. Jes. A šta ako budu gledali ovaj video? Ko će im reći da ima novi kanal? Oni te prepoznaju po glasu ako nisi znao. Marko, ja sam full iron. Čestitam, poslali se dama. Aaaa! Ja sam frljav! Tarik uzma aerona iza mene. 1, 2... Šta tebi još treba? Čizme i ponovo ono drugo. I helmet. Nemoj! Nej! A sad valja izaći, jel tako? Evo ga, bjež vam Tarik. U rikverc. Tarik, daš šta? TP, minus 40, 69, 38. Evo ga. Znaš šta sad uraditi? Sad ću si baći dole ljestva i ti stavljaj.
Eto i. Eto ti. Sačekaj, Tarki, već snimamo 2 noći od Minecrafta. Mi majstori. Ja mislim da je jedan dan i noć 24 sata. A mi smo prespavali. Valja i to znat. Evo, meni je full iron armor. Evo Kjera, koliko treba hrane? Samo da znaš da imam 0. Sve! Koje sti krme. Eto, to je Ne možeš, ne možeš. a to je da nam treba da napravim sve krampu. To nam treba da napravim krampu. Pa što ja pravim? Jebim. Allah mi narode. Znači sandvič. To je da napravim idani krampu. A evo sad ću. Eto, napravio sam sebi kramp. Stvarno nemam dovoljno naravno da napravim još jedan. Sam prebaci na 4 nešto drugo prebaci da ne ispališ. Tarik. Ja mislio ono mi drugo. Čestitam. Dobili ste dan. Nije. Ovo će biti zadnje spavanje dana u epizodi. Šta radim? Dark, ova epizoda duga je oko 40 minuta. Jeste. Ima. Ja evo pratim dole vrijeme. Bježi bo. Gdje će nam Ajme Tark nađi. tak naći? Aha. Znači, snimiti. Lijepo i fino Ducatino. Samo tu ne ide. Ne valja se igrati s privatnika. Alo, ja zaboravio oklop mi štetiš. Nemam! Koga si ti ono ubio, jel? Koga ti? Koga ti, jel? Koga? Koga? A vidimo sutra. Ajde tada da završimo video ba. Ja završavam video, Tark će valjda produžiti. Ajde vamo, da završimo. Ono nešto sam ne završava, neko je ono... Ma F5, onda F5, onda da se gledamo i onda F9 završi. Ajde, reći pogledi. Ćao svima, to je to za danas. Vidimo se sljedeći put. Ćao!